Britney, gde smo? Treba već da budemo tamo. Hajde, pogledaj u mapi, ne mogu više. Okej, hajde da se zaustavimo i pogledamo. Aha, mi smo tu, a naš cilj je tu. To je ispred našeg nosa. Da, konačno. Kako je dobro što smo našli ovo slatko tajno blago. Nešto se dešava. Joj, i jesmo to u izazovu? Neverovatno. Čokoladna hrana protiv bubblegum. Devojke, šta je kod vas? Liči na medeni žele, ali jedna ima sa ukusom bubblegum, a druga sa ukusom KitKata. Hajde, šta pre da probamo? Šta čekate? Ja sam prva. Stiskam flašu. Da. To je predobro. Čokoladni žele. Oduševljena sam. Došla mi je ideja. Uzimam štapić od sladoleda. Ubacujem ga u žele. A sada stiskam. Eto, gledajte. Izašao je sladoled. Predobro. Treba ga samo zalediti. Imam sprej za hlađenje. Da. Zaledio se. Vreme je da ga probam. Predobro. Blago meni. Dobro, sad je moj red. Stiskam flašu. To je jako ukusno. Baš mi se sviđa. Sad ću da naduvam balon. Gledajte. Da, kako moćno. Hoću još. Baš dobro. Treba mi veliki balon. Eto, spremna sam da ga naduvam. Wow, uspelo je. A sad ću ga vezati. Pogledajte, sad imam svoj roza balon. Cool. Jess, ovo je za tebe. Cool, hvala. A ja mogu naduvati još. Eto, još jedan balon. Izvoli, Jess. A Britney, koliko balona želiš napraviti? Kad ćeš prestati? Jo, Britney, ne mogu više da ih držim. Ne, sad ću odleteti. Pomoć! Jess, gde ćeš? Šta je to palo? Pa to je čokoladni sladoled. Predobro. Spasite me! Ne! Ptica će sada probušiti balon i pašću! Padam! Pomoć! Opa, roza žvaka! Jedva čekam da je probam. A šta je kod tebe? Kod mene je čokoladna žvaka. Jedva čekam da naduvam balon. Ukus je divan. Wow! I balon je ispao super. Pa šta je to? Nemam snage da otvorim pakovanje. Hajde! Zašto neće? Ili ću je slomiti, ili iseći. Da. Šta? Ni to ne pomaže? Dobro, onda ću je istući. Ni to ne pomaže? Ojoj! Šta je ovo? Ideja? Kako? Šta? Eksploziv? Kukavica? Hajde. Otvaraj se. Neverovatno. Ni to nije pomoglo. Ne mogu da verujem. Šta? Ozbiljno? Sve je bilo tako jednostavno. Kako sam smotana. Hvala ti puno. Konačno ću probati ovu žvaku. Jao. Ukus je super. I baloni su ekstra. Jao, Zak, sav si se umazao? Pošto? Baš me briga. Imam ideju. Obrisat ću se hlebom, a onda ga pojesti.
Nije loše. Dobro, nastavit ću da jedem svoju žvaku. Mnogo je lepa. Planiram da pojedem sve do kraja. A onda ću naduvati najveći balon na svijetu. Takav još niste vidjeli. Jeste spremni? Gledajte. Jao! Ovo nisam očekivala. Jao, sad sam sva lepljiva. Kakav užas. Kako da skinem to? Ajoj, presmešna si. Trebalo si ranije da razmišljaš o tome. Prestani da mi se smiješ. Hoću tortu, a brže spremite. Tortu? Zanimljivo. Imam jednu ideju. Prvo ću sastaviti tortu. Moja torta će biti plava. Naneću krem. I izravnati ga. Odlično. A sad ću posuti sve plavim bombonama njorc. O, to je prelepo. Ne mogu da odolim. Moram da probam. Odlično. A sad ću dodati malo više tečne bombone. O, da. Tako je lepa i privlačna. O, da. Pogledajte kako to lepo curi. Divno. Ne mogu da skinem pogled. Ali to nije sve. Ostalo je posuti sve pucketavim bombonama Poprox. Uzet ću ovaj prah rukom i bacati ga u tortu, ovako. Tako će izgledati mnogo lepše. To je to. Oho, Etane, imaš aparat sa žvakama? Da, skloni svoje ruke. Dakle, ukrasit ću svoju tortu žvakama. Treba mi roza žvaka. Da, imat ću lepu roza tortu. Sipat ću žvake u centar. A nekoliko žvaka ću razvaljati oklagijom. Eto, sad imam veliki listić od žvake. Mogu pokriti svu tortu sa njim. Eto, sad je moja torta postala roze. Prelepo. Ostalo je staviti gore malo roza žvake. I zalepiti etiketu Huba Bube. Na kraju malo roza šlaga. I to je to. Ja sam završio. A ja ukrašavam tortu bombonama Maltesers. Odlično. Ubacila sam sve bombone u sredinu, a sada vadim KitKat. Poređat ću ga u krug. Tako će torta izgledati još lepše. Divno. A preko ću sipati mrvice od Oreo kolača. Obožavam Oreo. To je to. Moja torta je spremna. A Lindsay, prijatno. Prijatno, Lindsay. Wow, kako cool. Hoću da probam svaku tortu. Počet ću od ove plave. Izgleda ekstra. I ukus je dobar. Da, sviđa mi se. A sad je na redu roze torta. Oho, unutra je žvaka. Super. Sad ću da probam. Mogu naduvati balon. To je baš zabavno. Ostalo je probati čokoladnu tortu. Wow, izgleda odlično. A kakav je ukus? Prelepo. Obožavam čokoladu. Divno. Marina torte pobedila. Čestitam. O, stvarno? Moja torta je najbolja. Hvala, Lindsay. Ćao, Ben. Jesi gladan? Da, tako sam gladan da bih mogao pojesti celog bika. Sad ću izabrati šta želim. O, hoću žele. Nikad to nisam probao. Odličan izbor. Sad ću početi. Ja ću napraviti žele sa hrskavim čokoladnim kuglicama. O, pogledajte. Baš su lepe. Imam kuglice u beloj, mlečnoj i tamnoj čokoladi.
Moram probati svako od njih. O, da, to je prelepo. O, došla mi je genijalna ideja kako mogu ubaciti kuglice u flašu. To će biti jako zabavno. Spuštat ću kuglice po toboganu. To će biti cool. O, da, pogledajte kako se zabavno spušta u flašu. To je to, flaša je puna. A tako si pametna, Chloe. A ja sam odlučila da spremim žele sa limunima. A limuni su baš zdravi i osvežavaju. O, pogledajte kakva lepa boja. Ne mogu da odolim, moram probati. Joj, kako kiselo. Odlično. Šef, a šta ste vi smislili? Ja ću napraviti žele sa bombonama. Jedan lagani pokret i mede u flaši. Kako je? Sad dodajem puno malih medvedića. A gore ću staviti glavu velikog želemede. Da, lepota. A sad mi treba med. Preliću sve bombone medom. Treba puno mede da bi žele bio što slađi. Da, Benu će se sigurno dopasti moja ideja. I ja sam donela svoj domaći med, a Ben ga jako voli. Oho, kako sve lepo izgleda. Hoću i ja da napravim žele sa medom. Iscedit ću malo meda, tako je. Uzela sam sači iz bakinog pčelinjaka. Tako je. I stavit ću malo sače u teglu. Hajde! A, Chloe, šta radiš, draga? Pokušavam da zatvorim flašu, uspelo je. A sada treba sve ohladiti da bi žele dobio pravu konzistenciju. Gotovo! Sprej mi više ne treba. Ej, zašto ga ne mogu baciti? O ne, moja ruka! Uspelo je. A, Chloe, šta radiš? O ne, baka se smrzla. Bako? Dobro, uskoro će se otopiti. Dakle, sad ću izvaditi iz frižidera svo žele. Da vidimo. Da, sve uspelo. Ben može probati. Dakle, jesu svi završili? Odlično. Ben, brže probaj. Wow, kako cool! Imam toliko slatkiša. Šta da probam prvo? Neka bude ovo. Oho, izgleda baš cool. Wow, to su čokoladne kuglice. Baš lepo. Ali sad su mi ruke u medu. Ali to je ukusno. A sad ću probati žele sa limunima. Otvaram. Oho! Joj! Kako kiselo! Ko je smislio da stavi limune unutra? To je nemoguće jesti. Prekiselo je. Dakle, ostalo je probati posljednje žele. Opa, unutra su žele medvediće. Sad ću probati. Wow, kako cool! Tu je tako veliki žele meda. Baš mi se sviđa. Šef je pobedio 100%. Naravno, pobeda je moja. Nisam ni sumnjala. Ćao svima! Dobrodošli u novi kulinarski izazov. Vaš prvi zadatak je da spremite nešto ukusno. Na primjer, pitu. Hoćete moći? Naravno. A da bih spremila odličnu pitu, treba prvo spremiti testo. Podelit ću ga na 3 dela i dodati u svaki slatki sirup. Da, tako je. A tako će moje testo dobiti lep ukus i lepu boju. Treba sve dobro promešati, a zatim dodati čokoladne mrvice. A od crnog testa ću napraviti liniju. Tako ću dobiti veoma lepu pitu u obliku lubenice. Stavit ću sve slojeve zajedno. A zatim staviti to u činiju
I odneti u rernu. O, da. Odlično mi ide. Wow, bako, to je genijalno. Ali i ja imam dobru ideju kako napraviti pitu od šarenog testa. Dakle, formirat ću kikicu, a zatim ispržiti testo u vrućem ulju. Tako će se odmah pretvoriti u divnu krofnu. Eto, sad je mogu iseći na pola. Zatim dodati šlag. I obavezno slatkiše. Da, dobro ste shvatili. Imat ću krofnu sa lepim slatkim punjenjem. Perfekto. Šta to vidim? Nancy, jel ti treba pomoć? Ne, hvala šefe, sve je u redu. Upravo mešam testo sa čokoladnim bombonama da bih ispekla krofne u aparatu. Eto, zatvaram i otvaram. Kako vam se sviđa moj rezultat? Ako mislite da su izgorele, čini vam se, to je čokolada. O, da. Bako, vidi. Odlično, valjda. Dakle, moja torta u obliku lubenice je spremna. Sad ću odseći jedno pače. O, da, lepota. Prijatno mala. Wow, koliko slatkiša. Šta je to? Miris je čudan. I ukus isto. Ne sviđa mi se. Izvini, sestro, ali to uopšte nije lepo. Wow, prvi put vidim pitu u obliku lubenice. Sviđa mi se ukus. Hvala, bako. Wow, neverovatno. Ova krofna izgleda jako dobro. Jedva čekam da je probam. O, da. To je prelepo. Pobedio je šef. Čestitam. O, da. Merci. Spremite mi, molim vas, tortu. O, naravno, draga. Šefe, dodajte mi, molim vas, brašno. Hvala. Treba spremiti slatko testo od brašna, mleka, šećera i jaja. Tako je, ostalo je sve promešati. A sad ću to testo podeliti na 5 ravnih komada. Zašto? Zato što želim da napravim 5 različitih kora. Tako je, boje sam dodala. Ostalo je sve promešati. Kakva lepota. Ostalo je ispeći svaku koru. O, da, odlično mi ide. Mogu sastaviti tortu, a svaku koru ću premazati filom. Uhvatila sam. O, da, to će biti jako ukusno. Ostalo još par kora i to je to. Svaka mi čast. Baka je najbolja. Izvinite, šefe. Jeste se udarili? Ova baka. Dobro. Fora moje torte će biti u šarenom punjenju. Iseći ću sredinu i sipati unutra ljuti sos. Da, tako je. Mislim da je dovoljno. Recite, jel vas podseću ovi oči na nešto? Da vidimo da li će prepoznati mala koga ću joj spremiti. To će biti baš lepo iznenađenje. I još par dodira. I to je to. I ja sam završio. A ja ću ukrasiti svoju tortu jagodama. Ova jagoda je ostala. Izvoli, dragi. Hvala, bako. Ali ipak volim više štapići u čokoladi. Njima ću ukrasiti svoju tortu. Eto. Wow,
Kako je sve lepo! Probat ću prvo tortu brata. To je baš nežno i ukusno. Hvala, brate. Idemo dalje. Ovu tortu je sigurno spremila baka zato što je sa jagodama. O, da, ukus je divan. Oduševljena sam. Ovo je torta sa mojim omiljenim likom iz crtača u mojoj glavi. Cool. Čekajte. Zašto je torta tako ljuta? Ne, to je previše. Pobedila je baka. Da, baka je najbolja, jeste čuli? Što? Kimberly ima tako veliku tortu, a kod mene najmanja. Wow, kako lepa torta. Oduševljena sam. Obožavam roze boju. Oho, a ja sam dobila najveću tortu. Cool, a nikad nisam jela tako velike torte. A Quentin, ti si imao najmanje sreće, ali možeš da počneš. Okej. Ovaj šlag je prelep. Tu je svećica, mogu zamisliti jednu želju. Želim da dobijem najveći slatkiš sljedeći put. Hej, gdje će? Quentin, ti si luzer. Tvoja torta odletela. Dakle, sad je moj red. Tina, mogu li probati? Naravno da ne. Ova torta je samo za mene. Quentin, ne smetaj mi. Moram zamisliti želju. Barem pače. Došla mi ideja. Stavit ću Tini petardu umjesto svećice. To će biti jako smešno. Zašto ne mogu da je ugasim? Zašto neće? O, ne! Moja torta pukle i sad sam sva umazana. Tina, to je bio prank. To nije smešno. Ali torta je svakako ukusna. Čak i u ovakvom stanju. Da, baš mi se sviđa. Okej, konačno je moj red. Moja torta je divna sa svih strana. Nevjerovatne. A ništa bolje nisam vidjela. Dakle, zamislila sam želju. Sada mogu probati. O, da. Ukus je savršen. Njam, njam. To je najlepše što sam probala u životu. Čekajte, a šta se dešava? Zašto se moja torta smanjuje? Hej! Lopovi! Kako vas nije sramota? Izvini, Tina, hoćeš? Ne treba mi vaše mrve. Pa dobro, ne moraš, ali to je baš ukusno.